Ja sam Drvo, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Dobrodošli na dane ruske salate u Pančevu. Evo, mama je pravila. Vi ste pravili, šta je Ljubav, ljubav. Samo ljubav. Pa da. Evo da ti. Ko ste vi? Marka Žvaka. Ko sam ja, domaćica koja učestvuje? Koliko godina već pravite rusku? Od moje 12. godine. U ono vreme nije bilo kuvara kao danas. Pa sam onda jedna kaže jedno i druga, dok najzad nisam stigla do pravog recepta. A majonez je sami pravite? Ili ne? Pre sam pravila, sad više ne. A da nam kažete, ima i pečenice ovde sa strane. Svašta ima. Tu je i moje ruže, to sam sve sama pravila. Ajde, vidimo se. Da. A to je vaša ruska? Isto, sve. To je dodatak. Ista, ta samo još jedna, za probu. A šta je ovo okolo? Čokolada ne? Ne, to je testo. To je testo sa čokoladom. Ajde. Unutra ćemo. Svaka vama čast. Mjesec dana u pripremom. Mjesec dana! Kao da se udaje. Rusima kad kažeš ruska salata, nemaju pojma o čemu pričaš, on je zovu Olivier. A svi ostali je zovu ruska salata zato što je potekla iz Rusije, od carskog kuvara koji se zvao Henri Olivier. Specifičnost ruske salate je po tome što ne postoje dve iste, majka i čerka je prave različito. O ukusima ne vredi diskutovati. Evo imate sad gore rusku salatu koja umjesto krastavca ima višnje, ima nar, ima ribu, ima šunku, ima slaninu, ima barenu piletinu kako je moja majka pravila. I po tome je ruska salata specifična i po tome što nikada se ne pravi za tužne događaje, isključivo za neke pozitivne momente. Mi smo Pikado sekcija kluba za odrasla i stara lica. Ima nas 13 članova, redovno dolazimo na naše treninge. Ko je pravio salatu? Evo, ja sam ovu i ovu i ovu. A su sve tri iste ili svaki? Ne. Ova je sa, kako se zove, sa piletinom, ova je sa, kako se zove, suvim mesom, ova je prazna, ova je samo klasična. I šta je tajna ruske salate, ako postoji tako nešto? Da bude što ukusnija. To je tajna. A da kažete šta je ovo odozgo? To je mak, to je da bi imitirali metu. I ko je pogodio u centar? Ja. Умом Россию не понять, аршином общим не измерить. У ней особенная стать, в Россию можно только верить. Тючев pisao, a bukvalan prevod bi bio pameću Rusiju ne možeš razumeti, opštim aršinima ne možeš da izmeriš, ima posebnu osobinu u Rusiju, možeš samo da veruješ. A je li ima veze Rusija sa ruskom salatom? Ne. Rusi tu salatu zovu francuska salata ili salata Olivier. Moja snaha, žena moga brata je ruskinja izvorna iz Peterburga, kaže oni takvu salatu niti jedu niti prave. Ništa. A ova sa grožđem? To ne znam čija je, to je, pa sve su Groz, pa ovo je groz. Šta vi vidi, od ove 4 činije se aktiv žena, a ovo je od najstarije članice koja ima 88 godina. Bravo! Ali možete vi da nam kažete tajnu vašeg... Mogu da kažem, Savić Jelena, aktivista sa bila Crvenog krsta i socijale i evo, aktiv žena, 30 godina. A sam salata uživam, evo, prošle godine sam bila... A recept da nam kažete? A recept, pa za šta? Jaja, krompira, onda šećerepa i svašta pomalo. A poruku mladim domaćicama? Da naviknu da znaju da kuvaju, a ne da čekaju da jedu iz kafane. A čekaju da jedu? Nego šta? Šarena riba, da ne bude onako obična, ali unutra je sa tunjevinom, sa pasuljem, sa maslinama i tako. Tajna ruske salate sve ide, samo sam stavila trapi sir, unutra sve drugo.
A da nam kažete... Aranžman ovaj ko je osmislio. Ko je prasence uradio? Znate šta da kažem? Internet radi svoje. Internet? Sve ste vidjeli rješenja s internetom? Sve ima tamo. A jel se troši ruska salata u Kovačici? Koliko je popularna? Troši se. Kad je... Kako, mislim, kad ima neko slavlje ili ovo, A čekajte da kažete za prasence ovo, rep i uši su od parizera ili od čega? Jeste, od parizera. Parizer je najbolji. Parizer, maslinke, šangarepa, to je to. A lutka? Karanfilić, oči. A, karanfilicu oči. Da. A čekajte, kome ste maznuli lutku, nekom detetu? Pa, ne treba joj više, pa smo maznuli. Reći ukras. Kažete šta je ovo? Kako je crvena ova? Ima dosta Ivara. Lutka babuška. Lutka babuška? Da. A jeste imali neki model, sliku ili... Ne, nego sećanje onih lutaka nekada, jedne iz druge do najmanje što, 8 komada što ima jedno u drugu. A lice joj je jaje, jel? Pa jaje, pa... Kuvano. Kuvano, da. A čije su pihtije? Od koleginice pihtije. A pihtije ste promovali na festivalu ruske salate, moraju da uđu? Moraju, zato što je to naše tradicionalno jelo i pečena bundeva i naravno to je sve domaće. A kako vidite budućnost pihtija? Danas mladi manje... On ne jede pihtije, ja jedem, on ne jede. Samo da dođeš da je probaš malo. Slobodno možeš da je probaš. Meni je to... Ne, i vidjet ćeš da je to nekako imam kao blokadu. Recite mu, ja ne mogu da ga ubedim. Ne, on stalno kao da ujedem, ali ja stvarno ne mogu, pihtije ne prijaju mi. I nema uopšte nikakvu masnoću. Verovatno to, da. Nisam naučio kad sam bio mali. Ali mi smo odrasli, ja sam odrasla. Ja ni čvarke, recimo, isto. Kaže gadno mu pihtije. Mada jedem svinjetima, ali nekako ne mogu nikako. A vidiš, i ovako... Od sušene buđole, a buđola to je mišići od šunke u mrežici i to se nadimi i bude onako fino i u blender blendiramo i A možete da nam kažete onda recept od početka do kraja? ja ću da napišem sada na papir i možete ga precrtati. Sve u gramaži. Ja sam je napravila pred polazak. Iskrena da budem, bila sam jako kratka u vremenu danas, ali sam je na terasi ohladila. Obarila sam to i ohladila da bi mogla majonez, jer to ne ide u toplo. Razumete, majonez ako se stavi u toplu smesu, taj šargarepu, zeleni, šta ja znam, onda se opusti i bude vodeno. Znači, ako ja znam da je ona danas sveža, da je ohlađena, hvala Bogu još je hladno vreme, friško spremljena, pa ona može da stoji u frižideru 5 dana. 5 dana? Jeste. Ko ti nauči da praviš rusku salatu? Mama. A ovo je kao čamac neki, a? A to je babuška. Babuška u tikvici. U tikvici. A ti kuvaš inače ili samo rusku salatu? Pa i neke stvari znam, ali većinom tako neke salate i to tako. Probamo. Nemoj to bre, a to može, brate. Uzmi jednu pihtiju. Ovo je sigurica. Jesi ti pravila rusku salatu? Da. I čekaj, koliko imaš godina? 14. I kad si počela da kuvaš? Od prošle godine. Od 13. Je možda nam kažeš recept ili šta je najbitnije za rusku salatu? Pa majonez, domaći majonez, pavlaka, šampinjoni i povrće. A domaći majonez kad kažeš, znači ti ga praviš? Da, s jajima i sve. Ovdje i ruzmarin i sve. Vi imate najbolje aranžman. Ma nemoj mi reći. Uvijek mi to kažu pa nikad ništa ne osvojim. Ozbiljno. Ali nisam došla ovdje zbog takmičenja. Ja to radim iz ljubavi. Ali vaša realno izgleda kao da je torta u pitanju. Ne bi čovjek rekao da je ruska salata. Nisam spavala celu noć od uzbuđenja 5 sati. Dekoracija. A unutra imam kikiriki, ananas, susam i mislim krompir, ali to je malo. Sad jede pihtije, a?
U carstvu ruske salate jedeš pihtije, a? Kakva bre ruska salata, bre šaponja, nemoj si najom. Pa to. I na to samo slikaš, jel? Snimam video. Snimaš? Video to. Evo, gledajte, sad snimamo ove. Lele Boške! Lele Boške! Jel imate neku poruku možda Za mlade devojke i to, kažu nam mnoge ovde, gospođe, da je mlade ne kuvaju mlade. Mlade ne kuvaju? Da, navodno. Navodno, sram ih bilo. Nije istina, bato. Da ti kažem, kuvaju. Kuvaju, sigurno da kuvaju. A ko vam je rekao da ne kuvaju? Koja je vaša? Ove. Sve ove? Sve ove? Sve pet. I vi ste pravili? Jeste, jasno. I vi ste jedini ovde muškarac među ovim silnim... Pa nisam, gospodin. Koji? On je njih ima više, oni su tamo... Ne, ovo su iz škole ovo. Da. A dobro da nam kažete kako se osjećate, ste blažen među ženama? Pa dobro, jesam ko nije blažen priča. Lepšem polovinu. Svake godine imamo srce, pošto smo ustanova Srce u Jabuci. To su radni korisnici, u stvari deca koje rade s nama u kuhinji, koji nam pomažu, koje su svemu upućena i mnogo su dobre. I drago mi je raditi s takvim ljudima. Ja njih ne smatram decom, ja ljudima njima smatram. Čim oni znaju da umese hleb od brašna, kvasca, soli do kraj proizvodnje, kiflici, sve ostalo. Ko je radio kiflice, vi? Pekar Fionko, struci. Ne treba ti uvo, ljubav izlučuje, ne treba ni glava, mnogo pametuje. Ali ti treba čulo, ono čuno šesto, da na nju si zgodu, osobu i mesto. Ali da ljubav menja, itekako menja, samo treba puno volje i strpljenja. Ne treba ti ime ili da budeš neko, niko nije ljubav titulama steko. Pa najveća slast je ono, što više ljubavi da se uloži u to, kad se radi. Estás mirando televisión marca Žvaka.